da pita Miljanu, Miljana, jel želiš ti da prokomentarišeš celu situaciju ili želiš prvo da čuješ za drugare pa da im odgovoriš? Evo, biraj. Ovo drugo. Prvo da čuješ druge za drugare? Da. Okej. Okay. Ajmo, Anđelo, pitaćemo Cara, Miki, oni su bili tamo, Ana, takođe Mića. E, dobro reče, Darko. Ja sam Miljanu danas isto... Mislim, izvini, video si i na ovom klipu posebno da je Nenad poludeo, da prosto nije mu... Ma naravno mu nije bilo lako. Sve jedno. Naravno mu nije lako. Okej, okay, smatram ja da ne bi trebalo da donese odmah na prvu odluku, zato što i on je možda donekle i svestan ili nesiguran šta tačno Miljana osjeća, da li je ljubav, da li je povratak samo nekih emocija, navike prema Zoli, i naravno da bi trebalo još malo da on sagleda situaciju, da vidi sve šta, o čemu se tu radi. Da se uveri ili razuveri. Tako je, baš tako, zato što kada bi doneo na prvu tako, možda bi to bilo ishitreno, možda i ne, ali smatram da i ovime pokazuje da daje Miljani i njihove vezi na značaju i da želi da pruži podršku i da razuveri sve one koji misle da ona i dalje voli Zolu. Što se tiče Miljane i Zole, naravno da za tako kratak period ne možete da prestanete da volite ili bar da i dalje imate tu naviku prema osobi s kojom ste bili toliko dugo, ali ja danas kada sam vodio Miljanu, isto vodio sam bio do izolacije i rekao se da mora samo da shvati jednu stvar, mislim da će svako razuman to reći, ona možda to ne vidi ili ne može da razume, da ovime dovodi u jako neprijatnu situaciju osobu koja nju stvarno poštuje, koja stvarno je tu u svakom trenutku. Danas smo sedeli ovde, on, Karić, Nenad, Janjuš, ja, on se čovjek 20 puta okrenuo ka kapi da vidi da li je ona tu. Gledaju danas, kad smo bili napolju, gleda nokte, da li su otok na nogama, tako neke sitnice u trenucima kada neko drugi to ne bi radio. Miljana mora da bude svesna toga i ja je sada ovom prilikom govorim i svaki put ću to reći, da mora da bude svesna da ovime što radi stvarno ne pokazuje ne pokazuje da ceni sve to što on radi za nju. Ona mora toga da bude svesna kako god ovo njoj izgledalo i koliko god ona bila i govorila da ne voli Zolu ili da ne želi ništa sa Zolom, mora samo da bude svesna da ovakve stvari nisu lepe i da nije lepo to što ona radi, ni zbog sebe same, ni zbog vraćaju odnosa sa Zolom, a kamoli prema čovjeku koji je stvarno tu pored nje. I mi ne znamo šta se dešavalo na polju, ali iz njihove priče imamo uvid u to da je to bilo nešto što... I stvarno poklapa se priča, on dečko kaže da stvarno nijedan incident nisu imali. To kažem, on je danas rekao da je ona pila 15 lekova. Marija ga hvali na sva usta. Znamo Mariju i ja se često šalim. Ako neko prođe, nismo verovali da će se pojaviti taj koji će proći Marijin skener. Ako je ona rekla, to je to, znaš. S druge strane, isto Miljana kaže, on je divan, paži prema mom detetu, prema mom sinu, to je meni bitno, prema meni, prema svima. Tako je, slažem se. Zato i kažem, danas je on rekao da ona pila 15 lekova da više ne pije. Sve te stvari, naravno, ako Miljana ne voli njega, ako voli Zolu, ne bi trebalo niko od nas da gura, tako je, niko ne bi trebalo da gura nju, da idu u taj odnos gde ona njega ne voli, gde je srce neće, pa makar je ovo bilo najgore, ali smatram da bi trebalo da ceni i pošto to i da jednog trenutka odluči i kaže ipak ja ne mogu, ja volim Zolu, ne volim Zolu, ili možda da kaže, znaš šta, volim Zolu, ali ja ću da se suzdržim, bataliću tu priču skroz, posvetiću se tebi. Iskreno, kako god, da li da je opcija A, B ili C. Tako da, eto, smatram da je to. Naravno, ima tu podsmeha od strane, pa 90% za drugara, gde prosto ne možemo da verujemo koja je situacija gde će on da vodi Miljan da ide kod Zola. Tako da ima i toga. Ali opet, s druge strane, kažem, trebalo bi da razumemo da i smatram da on ne bi trebalo nese na prvu odluku. Hvala ti, Anđelo. Miki? Miljana je u stvari malo dete, to svi znamo. Ovo gde je ona Zolu mazila i to sve, to je, jer je njoj je to žao. I ona, znaš, svesna je svega šta je uradila, a onda onaj drugi njen gadiluk prema Zoli i ovom Nenad isto malo dete koji se uzme igračka. Ali da kažemo, Miki, za drugarima da je ovo samo delić, vidjet ćete sve šta se dešavalo tog jutra. Gledaj o čemu se radi. Do Miljane i Zole je morao doći razgovor.
I ja sam bio za to. I to sam Nenadu rekao. Oni treba da raščiste neke stvari. Gde šta, kako. Miljani, ja znam da je žao što to uradila. Nije to na njega u ljubavnom smislu mazila, nego ono kao naš, kao jebi ga. I ovo mi je žalo. I ovaj se bio u jednom trenutku zaplakao. Prošli su kroz sve i svašta. I normalno je. E sad, šta ja Miljani zameram? Obavili ste razgovor, bilo šta. Nemaš ti ideš dalje šta njega da budiš. Šta te boli dupe? Zbog Nenada. Nenad je stvarno čovek. Mi smo svi u šoku kako se on ponaša prema njoj. Šta sve pozitivno to... Pozitivno šoku, razumeš? Da kažemo, da. Ovaj, i ovo je očigledno da je ovo čovjek za nju. Njoj je odmah bilo žao čim je ona završila sa zlom. Njoj je žao Nenada, idi po Nenada. Ona je taka, ona je neuračunljiva. Jer ona je malo dete. Ona je, znači, ako ju uzme nije po njenom, ona će ti sve najgore reći. Onda kad dođe sebi, proradi u to njeno top, onda će ti se izvinjavati. Ja sa čom imao milion svađa, milion... Kao što je uvijek oprostiš. Zato što znam da to u stanju neuračunljivosti, ja kažem ljudima svašta, tako i ona, ovaj, ja sam isto infantilan kao i ona. Ovaj, hoću da kažem, trebalo je doći do razgovora između nje i Zola. E sada, dalje to produbljivati, naravno ona se osjeća povređenim, nevoljenim, ona bi da sazna dalje sve bila laž, dalje on ju voleo. Dalje iskorišćavao. Pogotovo ona takva kakva je, da je njoj sve, znaš, joj sad to najbitnije da sazna dalje ona tu iskorišćena, dalje ovo ono. Znaš, ima pravo da traži neke odgovore, kao i Zola s neke strane s njom da popriča. Ali to je, može jednom, dva put. Nemaš ti šta dalje da ideš ponovo. Ja ne ulazim to. Treba da poštuje ovog dečka i slažem se s Anđelom. Ako je to to, to je to. Nema šta, imala si, pričali sa zlom. Pusti nek spava, ne gubi honorare, bolete dupe. Gledaj sebi, svoj život. Ti ovaj dečko ste prezanimljiviji, vidi. Sam da kažeš, bebo, na cigaru, bebo, ne treba ti ni ovdje. Ne ide. Nije ti. Ja, ko ti želi dobro, ne želi ti Zolu. I ko želi Zoli dobro, ne želim u tebe. Niste jedno za drugo, ko što ovi dvoje nisu jedno za drugo, to je haos, pakao protiv svojih roditelja, protiv svega. Ideš i protiv sebe. Ali opet, to je tvoj život, ti samo odlučuješ. Jeste da i to, ali opet to je na tebi. Slažem se s Anđelom, pošteno je i ovom dečku reći, Nenade, ti staj. Razumeš? I okej, okay, ne smatram ništa ovdje loše. Jel tu gdje je ona njega? A? O, može. Tu gdje je ona njega mazila i sve to, okrenuo se kamera. Ovaj, tu gdje je ona njega mazila, ovaj, nije to ništa, ja sam rekao redu ljubavnu, da oni treba da različu. Njoj je žao u tom trenutku što je to uradila, svesna je ona. Ali onda kad proradi u njoj to njeno... A Nenad u toj situaciji? Dobro, Nenad je isto neuračunljiv, da se razumemo. Nenade, idemo ovamo, čovjek još ništa nije odbio. Ni to nije normalno. Ja i Miljana smo pričali. Ja i Miljana smo pričali sami, nije on čuo. Pričali ja, ej, pričali ja, da, ja njega ne guram, on sam bira, on zna šta mu ovdje odgovara. Ja i Miljana smo pričali, da kažem, Miljana, ovo je normalno, ja kažem, pa u tom i jeste nenormalno što je previše normalan, u ovoj situaciji kaže Miljana, jebem ti lebac, nama ko je normalan, nama nenormalan. Razumeš, iz naše perspektive. Da, okrenulo se sve. Razumeš? Neko ko se normalno ponaša, jeste Janjuše, nenormalno to. Janjuše, da čujemo i tebe, hvala ti, je li to otprilike, da. Janjuše. Čovjek ništa još nije odbio i sve sluša. I to nije normalno. Dobro večer, Darko, pa šta ti kažem, Darko, što... Ja sam uradio onda, ne znam da li si gledao kad sam da. Rekao šta sam rekao, mislim, evo ovako, mislim da većina ovdje nas, kad je ušao Nenad u zadrugu, mislim da se neko zebao s nama. Da je on tu fake, da on... kako se zove, je došao kao, eto da kaže, da se sprda ovdje sa Miljanom, da se pravi neka priča, da, veruj mi da je većina to. Ja posle jednog ili dva razgovora i posle par nekih stvari koje sam pitao Nenada, gdje živi, šta radi, on je zapravo stvarno ovo što priča. Q8, čuo si danas. Da, ali ja znam i auto kako izgleda. Jer znam tamo živim, razumiju, znam ko je, znam šta je, posle se toga sve setio. I on, i otac Q8, to nije za jebancija. Razumeš? Vidi, da. Eura, ne kilometar. Da, i daj sad ovo, Darko.
što si rekao malo prije, Marija... Evo, pitaj Nenada, evo ša, rekao bi da je zajebancija. Rekao bi da je zajebancija. Da, ali nije zajebancija. Ja ne znam, Darko, što je Miće malo prije rekao, da guramo njega u ovaj odnos, ne guramo Miljanu u odnos. Jer Miljana, momka kao što je Nenad, nikad neće naći. Ali ne gurate vi ništa, oni su se sami gurnuli, da tako kažem. Naravno da niko ne gura, naravno, oni su sami zajedno. Večeras će biti sve, ja neću da sad ja govorim da je Zoli... Ne, ne gura, nije to problem. Ja neću da pričam sad o Zoli loše, ali ovaj momak, Miljana nikad neće naći ovako momka. Nikada. I ne treba ovo sad, ovo što radi Miljana, prosto jednostavno. Ona drži Zolu za ruku i gleda Nenada. I kao, znaš, šta si video tu? Emociju si neku video, samo me zanima koju, čiju, između koga? Pa Miljaninu emociju, da kažeš, 100%. 100% nije prestala emocija Miljane prema Zoli. Nikada i neće prestati. No, ne, nikada. Ali, pogotovo u ovom prostoru ovde, neće također i Zola. Ni malo nije ravnodušan prema Miljani. Kako god bilo, šta god bilo, to što su pričali, znaš šta mi je Darko samo, šta Miljana ne treba da radi? Vidi, ja neću da branim Zolu, ali samo ću pričati neke stvari možda što su istinite. Mnogo je stvari ona nabacila Nenadu pričajući o Zoli koje nisu istina. Otkud ti znaš što sam ja pričala Nenadu? Pa evo, čuo sam neki 160.000 eura Miljana. Naprimjer, neke stvari možda nije trebala mu da mu govori. Dobro, nije trebala ja mu govori što... Ok, ne kažem Miljana, i ti znaš i sama 100 puta... Hoćeš da kažeš da Nenad ima takvu kakvu ima sliku o Zoli zbog njenih priča i priča njenih roditelja? Vidi, ima istinite sigurno stvari, ali ima i neistine. Da. Ima i neistine, da se ne lažemo. Ne branim ga ja, ima neistine. To je 100% tako. Ima i neistine, možda je ona njemu to sve pričalo, on je čovjek možda i čitao i po novinama koji nikad nije, on, ja mu verujem da nikad nije ni gledao reality, stvarno mu verujem da nikad nije gledao reality i možda je čovjek i stvarno i poverao. Ali da je zavolio Miljanu, on čim je nju čovječe zavolio, znači da će verovati sve. Pogotovo otišao kod njenih roditelja gdje su vidjeli da su, razumiješ, da nisu dobro posle svega ovoga, da nisu u dobrom zdravstvenom stanju. I čovjek je... Vidi, on je neki dan pozdravio. Juče Darko pozdravlja. Zavisi ti koliko on poštuje Mariju i Sinišu. On pozdravlja njih. Nikoga drugog ne pozdravlja, nego njih i Željka. I Miljana samo treba da bude, ako hoće da bude loša, da ispadne prema njemu govno, da ovo radi, da ide. Ona, zamisli da je ona bez... Daj Bože da je bila bez kolica. Ona da je bez kolica, družina bi svaki dan išla tamo u ovo, nego ne može. Može jednom, dva puta dnevno, ali ona bi na 15 minuta išla ko Zole u izolaciju. Veruj mi da bi. Pa dobro rekla. Tako da, samo ako je budala, ispustit će ovog momka. Ne znam, tebi ne nade svaka čast. Iskreno. Hvala Janjuše Karić, Mića. Ćao, Dare, pa evo, ja iskreno mislim da nju više radi Zolino ludilo nego Nenadova pažnja. Mislim da negde ona i... A sad ćeš se da je tu pažnju tražila od Zole i uvijek mu zamjerala što se ne setiš, pa da mi nešto spremiš da jedeš, pa da dođeš do kreveta, pa da me pomaziš, pa da pitaš kako sam, pa da me odbraniš. Da, jeste, ali jednostavno, eto, neke devojke jednostavno ne vole kada im neko toliko titra i kada se neko ponaša prema njima kao da su kuće pomoćnici ili ne znam nija šta. Nažalost, ovaj dečko vidi se da se zaljubio i vidi se da... nekako veruje u sve to što Miljana priča i što pričaju Marija i Siniša. Naravno, i treba posluša Mariju i Sinišu, ali neke stvari koje Miljana priča mora da izmeri 2-3 puta. Što se tiče eto toga, mislim da Miljana ne voli što se on ovoliko dao u tom odnosu. Jer negde ne može da se odvoji od njega baš zbog toga što ona ima tu neku grižu savest kad je Nenad u pitanju. I jednostavno mislim da i misliš možda da je dosadno i da je ne radi to što zna, glupo je reći, ali da može da ga ima u svakom trenutku. Pa da. I za sebe emotivno i ovako što se tiče pomoći, što se tiče svega. Da. I onda na ovom klipu je evidentno da Miljana i dalje ima emocije prema Zoli. Meni samo nije jasno Nenad u tim situacijama šta želi da postigne kada mu priča da li Zola ispada žrtva ili da li je on potpisao neke ugovore. Mislim da to njega uopšte ne treba da zanima. Misliš da on ne bi trebalo time da se bavi? Ne bi trebalo time da se bavi, treba da ga zanima Miljana konkretno i njeno ponašanje prema Zoli. Tako da mislim da na kraju
neće dobro proći, tako da, eto. Hvala, izvini Mićo, hoću samo Osmančića da čujem, pošto i Osmančić je i pre ovog klipa, odnosno juče i prekriče, kad već komentarisao Nenada. Želim prije svega sa malim zakašnjenjem da čestitam Staniji rođendan, pošto niko nije. Sreća rođendan Staniji. Čestitam Staniji, tako veliki pozdrav za Staniju. Ovoga, bilo je jučer, evo, do ponoća, ali eto, nisam stigao da dobijem riječ. Što se tiče Zole ovoga, i Miljane, ja gledam klip, gledam ovoga, kako se Miljana ponaša prema Zoli. Nećeš vjerovat, Darko, gledam i sada dok se ovoga Miljana dogleda u Zolu i dok se smješka cijelo vrijeme. Smijem se. Ja mislim... Kome? Tebi. Meni ne. Tebi se smijem ovdje sediš, gledam ti. Ne, gledaš ti u Zolu. Hoću ovo da kažem. Znači, Darko, ja mislim da ovoga Miljana kao Miljana i dan danas ludo voli Zolu. Možda čak, ako ćeš tako, možda čak i više nego što ga ikad voljela. Tek sad možda ima tu želju, tek sad možda je shvatila neke stvari, tek sad koliko god ona njega vrijeđala klošarom i to. Sumnja da je njoj omaklo onaj klip tamo, kad je bilo ono, kad smo mi saznali za njenu veritbu, šta god smo saznali. Kad je Zola plakao. Kad je on meni plakao, ja sam osjetio koliko o njemu isto. I njemu stalo, koji je čak veoma hladan, a da ne pričam Miljani, znamo kakva je Miljana u mnogim situacijama. Znači, jebi ga, ona je... voli njega, ja mislim da to negdje i bebica isto zna indirektno, možda to njega malo i boli i smeta, ne znam ti ni ja šta, ali eto, gledao sam čak malo i klip, gledao sam ponašanje bebice dok gleda klip, pošto sam ja jučer dovodio mnogo toga u pitanju zašto on to tako ovo ono. Zato sam ti prozvao, da. Dobijam lagano sebi odgovor, ali ga još ga neću izdijeti, nek vrijeme pokaže. Gledao sam dok bebica gleda klip, dok gleda sebe tu na ekranu, i mislim, zapravo je katastrofa kako, u kojoj on situacija ne bi volio da bude... Šta tako gleda, da. Da. Okay. On ovako drži flašu. Ja samo posmatram, nemam šta pametnije tu sa garniture, imam ptičju perspektivu. I ovako, smješka se ko da gleda, ne znam, ti neki doja film, komediju. Tako da ja počinjem sebi stvarati neke ideje zašto, šta, sve, kako, ali ne sudim. Nek vrijeme pokaže šta ja mislim i kako će se šta. A šta hoćeš da kažeš da je sa Miljanom iz neke koristi, iz popularnosti, publiciteta? Znaš šta, Darko, kad čovjek, evo ja sam 23 godine... A sad čovjek, sad te dovodim ja pitanje, šta će njemu publicitet kad čovjek se ne bavi javnim poslom, nikad nije gledao realiti? Evo ja ti dam odgovor. Evo ja sa 23 godine sebe smatram, sam vidio i avione, kamione, i šeratone, i Australije, pičke materne. Nisam sad najbogatiji čovjek, ali sam solidan. Ali solidan sam. Sa 23 sam veoma solidan. Svijetu, evo, ovako da kažem. Evo, hoću ovo da ti kažem. Ja smatram da kad čovjek, pogotovo u današnje vrijeme, u 21. stoljeću, gdje ti je danas sve Instagram, ovo ono, kad čovjek dostigne taj stepen gdje nekako je u svim nekim poljima ispunjen, da li novčano, da li ovako, da li čak i familijarno, čovjek ima sve teoretski ovako, e onda jedino tražiš ono što nemaš, a to je možda ta neka prepoznatljivost, ta popularnost. To je moje mišljenje. Na koji način on to radi, to već je sad na neki način uspio. Već svi znamo ko je bebica, cijeli Balkan već zna ko je bebica, jebi ga. Tako da, možda to je neki moj... Zamislite u Švajcarskoj možda bude popularniji vidi Darko, možda ja fulam debelo što ja govorim sada. Ali zato sam ja jučer sebi postavio pitanje, kako tako normalan čovjek voziš ku osmicu, jel? Bravo i moj brat isto, to je pravda. Kaži. Ovoga, hoću da ti kažem, čovjek koji je u svim mogućim segmentima ispunjen i meni nekako normalan, ja sam jučer tražio taj odgovor, ali iskreno, ne da bi ja napravio show, nego ja gledam iskreno, ne mogu da saberem 2 i 2, koje enigma mi je, negdje mi je misterija. Ali sad dok sam gledao kako on gleda svoj klip sobstveni, on se više raduje nego ja svom klipu. A ja se baš radio da gleda svoj klip. To nam je jasno. On gleda kako je obrva svoj to. Znači, on je nabio novu flašu i tako se smije, njemu je drago što on tu sebe vidi, ne znam ja. Ja... Ali ja sam mala beba za njega! Ja sam pičkin din za njega! Zato je on bebica, a ti si mala beba. Da, ja sam mala bebica, on je bebica, on je ipak bebica. Tako da, hoću da kažem, njemu je Miljana i draga. Miljana kao Miljana, vidi, Miljana kao Miljana. Tebi generalno, kad ti se Miljana da, može ti biti samo draga. Ja to što mislim za Miljanu, jer me iznervira i mnogo toga, ima nekih stvari koje ne pašu, ali hoću da kažem, neosporivo je da Miljana ludo voli Zolu, ludo, možda čak sada najviše ikada, jer mu baš falila, falio mu, tako da, ovoga, Zola isto, ne može biti nikako ravnodušan, ima emociju, ima sve, možda u nekim manjim količinama nego što ima Miljana prema njemu, tako da, vrijeme će pokazati, ja lagano stvaram neku sliku o bebici, ali ne tvrdim. Samo ja tako... Pa okej, upoznaješ ga. Vidi Darko, neko ko je toliko ispunjen, imaš samo nešto, daj da se čuje za mene. Vjeruj meni, Darko. Hvala Marko, idemo na reklame i vraćamo se, komentarišemo ovo.